Oko 17.000 građana šetalo je od Terazijske česme do Ustavnog suda na protestu koji je juče organizovala inicijativa Proglas sa zahtevom da se novi parlamentarni i lokalni izbori u Srbiji održe u roku od 6 meseci nakon procesa temeljne promene izbornih uslova. Građanima su se pored inicijatora Proglasa obratili i političari i studenti, a najavljen je i novi protest posle Božića, tačnije posle 7. januara. A o održanom protestu i narednim koracima inicijative Proglas razgovaram sa Oliverom Toškovićem, profesorom Filozofskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Profesore, dobro jutro i zaista je privilegija što sa nama provodite ovo posljednje jutro u 2023. godine. Dobro jutro, hvala na pozivu. I odmah ovog jutra, verujemo, dok ste bukvalno prali zube, pili kafu, razmišljali ste o onome što se juče desilo, pa koji su vam utisci jutros kada se sve to sabralo? Pa, utisci su jako pozitivni, dakle, i sama energija koja se tamo osjećala, atmosfera, je bila nekako motivišuća. Dakle, i za nas koji smo govorili i bili tamo, verujem, i za većinu ljudi, dakle, osjetila se neka vedrina, neka pozitivna energija, neka zaista želja da se nešto uradi. I to je nešto što se, recimo, osjećalo onim protestima 96. kada je puno ljudi bilo na ulicama, kada su studenti imali puno, da kažem tako, nekako vrcavih ideja, zanimljivih. Ta neka energija i pozitiva u želji za promenom se osjećala juče. I to mi je zaista utisak onako koji nosim. Sad govorimo i o broju ljudi. Proglas je u zvaničnom saopštenju. I što je sad meni lično je neobično, obično organizatori svih skupova gledaju da kada izađu sa zvaničnim saopštenjem, ta brojka koju iskažu bude ovaj što veća. Proglas je juče u zvaničnom saopštenju rekao bilo je više od 10.000 ljudi. Opet, s druge strane, imamo arhivu javnih skupova. Arhiv javnih skupova procenio je da je bilo 17.000 ljudi u 13 časova na upravo protestu. I koga zanima i njihova metodologija, na svim društvenim mrežama su to vrlo precizno objasnili. Da li vas iznenadio taj broj ljudi? Jeste. Dakle, s jedne strane jeste, s druge strane nije. Naime, očigledno je svima nama da postoji znatan broj građana koji je spreman da izađe na ulicu i traži ovo, odnosno postoji veliko jedno nezadovoljstvo među građanima koje, nažalost, nije baš jasno artikulisano kroz političke partije i slično. Nažalost, napravljena atmosfera poslednjih 10 godina naročito da su političke partije same po sebi nešto loše, što je naravno potpuno pogrešan diskurs i slično, ali to je nešto čime se, da kažem, trujemo u medijskom prostoru godinama. Nažalost, jedna politička partija sama pravi to, a to je ova na vlasti. Tako da vi imate ogromno nezadovoljstvo i bunt među građanima koje nije jasno kanalisan. I onda kada pravite bilo kakvo okupljanje, javno, miting ili šta god, vi zapravo ne možete da znate i da unapred procenite koliko će ljudi, da li ste vi ti koji to artikulišu. A da li je to i odgovor na pitanje koje postavljaju moji kolege juče na N1? Zašto Proglas, a ne političke stranke, to je Srbija protiv nasilja, a ne studenti, okupi taj broj ljudi? To je subota, samo da podsjetimo, 30. decembar pred praznike kada je mnogo ljudi otputovalo, nije u Beogradu, kada mnogo ljudi je zauzeto drugim obavezama. Da ne govorimo o kiši koja je krenula da rominja juče oko 11.30. Da začini malo atmosferu. Da začini malo, da vama bude još napetije svima. Recimo da neke dve, tri stvari mi padaju na pamet. Dakle, jedna je upravo ovo nejasna artikulacija tog nezadovoljstva, odnosno vi imate bukvalno trovanje medijskog prostora time da je demokratija sprdnja, da su političke partije izvor zla i nekako se kod ljudi pravi tako loša atmosfera, tako da ljudi zaista nekako imaju otklon prema političkim partijama, što je uništavanje zapravo političkog života u jednoj zemlji. Dakle, kogod da okupi ljude, vi ćete sutra morati za nekog da glasate, neko će morati da zameni ove ljude i u parlamentu i u vlasti i zapravo trebalo bi artikulacija da se vrati kroz političke stranke. Međutim, kada imate dominantnu medijsku priču, jako kontrolisanih medija sa nacionalnom frekvencijom, političke partije koje su u opoziciji nemaju priliku da pokažu da vrede koliko možda i vrede i onda zapravo ovakve inicijative su dobre. Sa druge strane, ovakve inicijative moraju da postoje. Dakle, građanski aktivizam kao sam po sebi
demokratija bez njega ne može da živi. Ali i tu imamo narativ, otkad ja znam za sebe, otkad sam rođen, narativ je građanski aktivizam, građanske organizacije, sve su to strani plaćenici i domaći izdajnici. Pa grešim li? Pa mi si grešili mi unam. Mislim, grešno da je taj narativ dominantan. Da, mi smo svi, ja volim da kažem, domaći plaćenici, strani izdajnici. Dakle, naravno, da, taj narativ je deo ove priče. Dakle, njega uvek serviraju ovakve vlasti. Dakle, i 90-ih su ga servirali i danas. Dakle, uvek kad imate jednu autokratsku vlast, tešku, koja pokušava da sve kontroliše, ona naravno deli društvo. I to radi prema opoziciji. Mislim, zaista ne bih da teške reči previše koristim, ali zaista kada pogledate recimo definiciju na Wikipediji fašističkih režima, to je ono što oni rade. Dakle, to je, dakle, imate uništavanje opozicije, demonizovanje opozicije, jačanje vojnog sektora i uništavanje medija. Dakle, to je zapravo definicija autokratskih režima. Ja ne mislim da je naš režim fašistički daleko bilo, ali zapravo to je definicija autokratije. I onda bilo kakav glas protiv mora da se demonizuje, a zapravo suština je obrnuta. Dakle, ono svi ljudi kažu, evo, opet smo na ulicama kao 2000-te, kao nekad. Naravno, zato što smo se previše opustili. Gomila ljudi je mislila da 2000-te smo završili posao, kraj filma, sad idemo da se bavimo nečim drugim. Ne, mi uvek moramo da se bavimo sobom i svojim društvom. Da, previše se opustili. Juče ste tokom vašeg govora iskoristili ste Kiplingovu čuvenu ako, govorili ste o prevarama kao nečemu što vama smeta. Sad, koja prevara vas najviše boli? Pa, ja sam se trudio da u nekih 10 tačaka izdvojim te prevare. Zaista je teško odabrati jednu. Dakle, to je kao kada vam sad neko kaže imate 10 strašnih stvari, koja je najstrašnija. Svaka je strašnija od druge. Dakle, ono što ja mislim da je jedna od suštinskih problema našeg društva, to je korupcija. Dakle, možda je tu zapravo neki izvor toga, sve što ova vlast radi, to je da širi korupciju. Dakle, ona koristi korupciju. Kupuju glasove, između ostalog, to je definicija korupcije. Dakle, a došli su na vlast sa idejom da će se boriti protiv korupcije. I vi zapravo imate kada korupcija do te mere zarazi društvo, da sve ostalo što se dešava, dakle, i ove tragične smrti koje su se dešavale su na neki način proizvod te korupcije, dakle, da se neke stvari zataškavaju, a da se ne pokreću institucije da ih rešavaju. Tako da, ajde da kažem, više bih odabrao korupciju kao jedan od glavnih problema, koja je zapravo i definicija autokratskih režima. Dakle, kad većina ljudi zna da sve zavisi od jednog čoveka, onda će svi pokušati da dođu do tog čoveka. I sada, juče je govorio i predsjednik Međunarodnog savjetodavnog odbora Beogradskog centra za bezbednostnu politiku, gospodin Srđan Cvić, koji je bio jedan od kontrolora, prijavio se. Hajde samo da čujemo deo njegovog govora. Nije bitna zastava, nego onaj ili ona koju tu zastavu drži u rukama. I za mene su sve ove srpske zastave ovde i demokratske i evropejske od onih plavih sa žutim zvezdicama koje kači Vučić na bandere kada mu dolaze goste iz Brisela. A hoću da vam pokažem za kraj još jednu zastavu. Evo je ovde. Ostavio nam je naš otac u amanet kada je sa porukom da nastavimo tamo gde je on stao. Okačio je krajem 90-ih na balkon svoje zgrade u Zemunu. Sad, profesore, poslednjih godina, decenijama mašemo zastavama različitim. Da li smo zaboravili ovo što kaže gospodin Cvić? Nije bitna zastava koju mašemo, već ko maše tom zastavom. Kako ste vi doživjeli, pošto vi ste deo ove generacije upravo? Jesam i zapravo mislim da ova priča sa zastavom se jako lepo slaže sa onim u čemu sam ja pričao, to je te prevare. Dakle, sve je Potemkinovo selo, dakle, ovde. Ja sećam pre, ne znam, 6-7 godina nešto smo dobili neki dopis od ministarstva da se neki pravilnik uvodi. Nama je taj pravilnik delovao skandalozno, nekako se biraju neke komisije, to. I kao odeljenje za psihologiju smo uputili zvaničan mail ministarstva kao ovo ne može ovako.
ovako zadiranje u autonomiju univerziteta. Dobili smo sa zvaničnog maila tadašnjeg ministarstva odgovor od nekog sekretara, sekretarke. Nemojte ništa da brinete, mi to i onako radimo samo zbog Evrope, to nikad neće biti formirano. Dakle, vi od ministarstva sa zvaničnog maila dobijate ovu priču. Niko u to ne veruje, to mi više onako da napravimo još jedno Potemkinovo selo. Tako da da, ovde se maše raznim zastavama. Juče neko od inicijatora proglasa prokomentarisao iz Obine kao ko je sve, recimo, uzimao usta ime Zorana Đinđića. Dakle, pogledajte sada, ljudi se razni, oni za koje bismo danas rekli da se nikad ne bi slagali sa Zoranom Đinđićem, ali to je, dakle, jedna bukvalno medijska zloupotreba jedne tragične smrti jednog premijera, gde sad svi govore da su oni njegovi naslednici, čak i neki ljudi iz Srpske napredne stranke, što je naravno nezamislivo. Mnogi se verovatno sećaju i onog prelepljivanja naziva Bulevar Zorana Đinđića. Da, upravo. Kad već to pomenuste. Kao profesor Beogradskog univerziteta, kako ste doživjeli hapšenje studenata koji su optuženi za rušenje ustavnog poretka? I da li je to, kako pišu i strani mediji, posebno nemački, novi nivo upravo autoritativne vlasti u Srbiji? Slažem se da jeste. Dakle, sama težina dela kojem se stavlja na teret i brzina kojem je to izrečeno, dakle, to bukvalno sutradan su objavljene optužnice za dan, dva, dakle, to govori u stvari s jedne strane o jednoj panici ovog režima, dakle, da mora da reaguje na takav način i da se pojačava represija, a s druge strane to je očigledno pokušaj da se pošalje poruka drugim ljudima koji bi izašli na ulice, nemojte da izlazite. Nekad su ti njihovi pokušaj providni. Sećate se letos kad su počeli ljudi da se okupljaju, onda su izlazili urednik Informera ili neko da pričaju kako, evo, može neko bombu da baci, ljudi nisu... Znači, bukvalno vam podmeću neke lažne vesti pokušavajući da ubede ljude da ne dolaze. Sada to više ne pali i sada, recimo, pokušavaju očigledno represijom. Mislim da mi moramo reagovati protiv toga, moramo da zaštitimo te mlade ljude. Jedna koleginica fakultete je napisala jedan lep mail, žao mi je što to nije preraslo neku akciju, da bi bilo jako dobro da svi izađemo i da novu godinu dočekamo ispred CZ-a ili negde i da tražimo se ti ljudi puste. Da, i da na taj način se i pokrenu studenti. Kako vidite to uključivanje studenata? Da li ste ih očekivali više možda? Uvek se svi nadamo da će ih biti više. Ja mislim, s jedne strane mi možemo da kažemo jao što ih nema više, a s druge strane mislim da je dobro da iskoristimo priliku da pohvalimo ove mlade ljude koji su zaista izašli. Možda ih nema toliko koliko smo očekivali na osnovu, recimo, onih studentskih okupljanja kada je nekoliko hiljada došlo iz studentskog grada 1991. ili 1996. kada su prešli most. Moramo da razumemo i da je malo drugačije vreme danas. Dakle, s jedne strane informacije se puno brže šire mrežama, a s druge strane oni žive u nekim malim nišama po tim mrežama. Gomila njih i ne zna da se dešava, nisu zainteresovani. Gomila njih verovatno misli da će sutra izaći napolje i pobeći negdje iz ove zemlje, što je šteta, naravno, ova zemlja treba da bude za njih, ali mislim da je važno staviti fokus na ove koji su to organizovali i koji su došli tamo. Postoji jedna dirljiva fotografija, zaista predivna, oni šatori koji onako blago svetle u mraku, kao neki kamp, jedna devojka koja svira gitaru ispred njih. Ja mislim da je to obeležje onoga što su studenti uradili, makoliko da ih je, voleo bih da ih je više, ali ako ništa drugo, vidimo i da i među njima ima jako, jako svesnih i jako, jako... da kažem, ljudi koji su spremni da se žrtvuju za nešto. I za kraj, videli smo juče, u prvim redovima je bio gospodin koji je oko vrata imao okačen transparent na kom je pisalo, videli smo emisiju, ja mislim sad u jednom kadru sada, nesrećna nova godina. Kako vi ulazite noćas, večeras u 2024. nakon svega ovoga što se desilo? Šta vidite kao negde epilog? Kao razrešenje, pošto vidimo da, evo, iskoristit ću rečnik vaših studenata, da vlast kulira sve ovo i idemo. Po svome, mi ćemo u narednim vestima imati novu informaciju da su 100% obrađenih biračkih mesta i RIK objavio konačne rezultate izbora.
Da. Pa, da se vratim godinu dana unazad, potpuno, naravno, nesvestan, nisam nikakva vračara, šta će se desiti. Ja sam na početku 23. poslao kolegama sa odeljenja jedan mail aludirajući na onu staru pesmu Puno, puno sreće 93. a 93. je bila najgora. Nažalost, eto, što da očekujem Avramov dinar sad. Ispostavilo se da 23. bila takođe najgora u posljednjem periodu zbog ovih tragedija koje su desile. Tako da sada zaista, da, Avramov dinar, nadamo se neki oporavak 25. da bude godina kulture. Nadam se da će promene ići mnogo brže nego što su tada bile. Ja zaista ne mogu da prognoziram, osim da se nadam. Jučerašnji događaj mi daje puno nade da može nešto se promeni. A vlast kulira, da, to je njihova taktika, jer su shvatili oni da je Milošević bio previše represivan, pa je dobio veći bunt. I oni razumeju kad god podignu represiju kao što su 2020. na onim protestima, uvek dobiju veći bunt. I oni sada balansiraju, kao sada što su podigli optužnice, ali sada već se trude da kuliraju. Međutim, ako mi budemo istrajni u tome što radimo, ako se bude pojavljivalo više ovih protesta sa ovolikom masom građana i ako bude i opozicija i mi uspeli da artikulišemo njihov bunt, mislim da ima sreće, da ima prostora za veliki optimizam 2024. Jer makoliko oni kulirali to, mislim da ako mi budemo jasni i ne odustajemo od tog zahteva, da postoji velika šansa da se ponište izbori. Da će biti više sreće nego 23. i 93. Hvala vam najlepše, profesor, još jednom na izdvojenom vremenu. Zaista je bilo zadovoljstvo razgovarati sa vama ovog jutra. Sve najbolje u narednoj godini. Živi, zdravi i da ste nam često gost. Hvala najlepše na pozivu. Vidimo se sledeće godine. Vidimo se sledeće godine. To je ta novogodišnja fora od 5 dinara, ali nekako tu je. Namješta se uvek lako. Hvala najlepše.